Vršilac dužnosti direktora Puteva Srbije Zoran Drobnjak je gostujući na televiziji K1 rekao da se prije svega zbog bezbjednosti saobraćaja moraju teški kamioni prebaciti na autoput umjesto što sada koriste i barsku magistralu da ne bi platili putarinu. Sad, što se tiče broj 1 bezbjednosti, ono što sam i ranije rekao, da teretne kamione, znači od 400 tona, trebamo da idu na autoput, da im ne damo da idu magistralnim putem, radi broj 1 radi bezbjednosti. Znači, vrlo brzo ćemo mi Ibarsku zatvoriti za te kamione jer mora da idu autoputem. Broj jedan radi bezbednosti. Broj jedan radi bezbednosti. To znači da im neće biti dozvoljeno da neće idu dozvoljeno. Ibarsku? Biće ista cena Ibarskom kad ide kao i na autoputu. Aha, tako ćete to da regulišete. U stvari ćete da ih naterate, da shvate da im je bolje da idu autoputem. Da im je lakše da ide, brzo će da stignu od cilja kad idu autoputem nego da idu magistralnim putem koji ima samo dve trake. U Srbiji je ove godine povećan broj vozila na autoputevima za 10% u odnosu na 2019. godinu, kazao je Drobnjak i dodao da je to zato što se izgradilo dosta autoputeva u zemlji i da sada svi koji idu ka Grčkoj i Turskoj idu preko Srbije.